teško? Ajde, ajde, možeš. Ćao, drugari! Ćao, gaj! Dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite, danas snimam sa mojom sestricom Inom, ali ovaj put ne snimamo skeč, već jedan jako zanimljiv challenge. A to je da će Ino odvesti jednu prodavnicu igračkica, da, i tu će kupiti sve što ona može da ponese. Već ste vidjeli, snimala sam taj challenge sa Ariom, tako da sad ćemo dodati jednu prodavnicu i vidjet ću tamo da li ću da joj dam korpu ili ono, nemam pojma. Sve ćete saznati, tako da, hoćeš da ti kupim igračkice? Da. Ajde, idemo! I evo, mi smo se spremile, naravno tu je sjaj kako da idemo negde bez Ininog sjajića. Ali da, zaboravila sam vam kažem da će Ina ipak imati korpu, ali kako bi ovaj challenge bio ispunjen, onako baš potpuno, Ina će morati na kraju korpu da odnese sama do kase. Da, Ina, inače da te pitam, hoćeš da budeš dobra i da me služiš kako bi dobila sve te igračkice koje možeš da poneseš? Da. Da, ti si malo negdje zagledala, dobro, nema veze. Uglavnom, idemo sada u jednu radnju i onda ćemo se svi lijepo zabaviti. Evo čekam, ajde! Ajde. I evo, ne ti da čučeš, ja! I evo, stigli smo ovdje u jednu prodavnicu, ima svašta nešto. Ina je već vidjela ovdje neke kućice, nemam pojma. Ne znam šta će sve da nakupuje, ali dobro. Ono, morat ćeš, znaš da ćeš morati sve to sama da poneseš do kase posle, tako da gledaj šta ćeš da kupiš. Mislim da je baš briga šta priča, nakupovat će sve i svašta, ali dobro. Hajde, Ina, idemo. Ja ću ti ponesem kućicu. Šta se tebi tu sviđa? Uzmi. Kućica ta. Dobro. Sada malo ja ću da pomognem nosiću korpu dok ona nabije igračke, pa će ona posle do kase sama odneti. Vidiš, imaš ovu lutkicu tu. Tu su baš slatke lutkice. Onda imaš ovamo isto male bebice isto tu. Vidiš da ti se sviđa. Koja ti se sviđa? Koja korpa? Baby. A koju baby? Ajmo da izaberemo neku. A vidi, možda ti je ova lepša. Dobro. Nećem, dobro, sorry, ajde, nema. Ajde, idemo dalje. Ima pun igračak, ali nije samo ovo, idemo, ajde u drugi red neki. Ajde ovamo. I došli smo u ovaj deo gdje je malo sve za dečake, utići i sve to. Ali ajde, ti se sviđa nešto ovdje? Da? Da, šta ti se sviđa? Autići! Autići! Ajde, hoćeš neki autić? Ajde, hoćeš taj? Dobro, ajmo dalje. Pa nemoj to, ti se ne igraš sa tim. Aha, da podigneš pa što je ispalo. Ok, ajmo dalje. Hoćeš da peteš ribice? Evo su ovdje su ti ribice. Pa čekaj, vidi, imaš i ove, imaš svašta tu, izabere neki koji su najlepši. Mislim da su ti ovi lepši. Dobro, ajde, nema veze. Nisim. Ajde, da je oćeš. Nego koje ćeš? Koje ćeš? Oće na pravi. Plave ribice. Evo, uzmi. Tu su ti. Ajde, idemo dalje. Stavi. Idemo, ja ti nosim korpicu. Masku, ali vidi kako je strašna. Neću. Neću seći. Vidi, ovo su tvinta korpice. Čekaj da sam. I evo ti, hoćeš da uzmeš neko od tih? Pa gdje je to strašno, Ina? Uzmi ovo ninja kornjače. Hoćeš, dobro, ajde. Evo ja, pomerim. Tako. Tako, ajmo dalje. Idemo dalje. Vidimo da li ti to možeš da poneseš. Probaj da nosiš ovo. Ovo je tano. Ovo je tano. Nećemo, to je strašno, da, ali probaj da nosiš ovu korpu. Jel možeš? Dobro, znači možeš još da staviš stvari. Idemo vam u neki drugi. I evo, dovala sam i ovdje. Imaš ovdje svašta za crtanje i pisanje, gumičice i svašta nešto. Imaš čak i te plastiline. Inače, da, dovela sam je još da nešto stavi, pošto već može da nosi korpu. Tako da, ajde, šta tu želiš da uzmeš? Ajde, ubaci korpicu.
papica. Ima puno. Ima puno, da, ti biraš šta hoćeš da uzmeš. A, hoće na masku. Gde je? Masku? Da. Ne znam gde se, a, to je vama. Uzmi nešto ovdje, vidiš koliko imaš lepo. Ne hoćeš? Dobro. Hoće na obu. Koje? Obu. Daj da ti izvadim. Ovo. Evo ti ubacim. Hop. Ajmo vamo. Ajde. Da hoćeš. Da, inače, umeđu vremenu smo ovu masku zamenjali za plavu, pošto je tražila. Nisam to usnimila, inače samo da znači Šina. Hoće na pernicu. Pernicu? Koju? Maki. Misliš, minija? Ajde, uzmi. Baci. Dobro, ajde da vidimo da li možeš da poneseš se ovo. Stani, probaj da poneseš da vidimo da li možeš. Ajde, probaj. Probaj sa dve ruke. Drži, Ina, probaj da poneseš. Dobro. Možeš, možeš, idemo polako. Joj, Bože. Ljudi, nastaje ovdje haos. Ina uzima sve, bukvalno, ali dobro, hoćeš to? Ali ćeš moći da poneseš? Znači, sad ćemo da imamo da li ti to možeš sve da odneseš, ne znam da li možda stane više ovdje. Čekaj, ali Ina, imam jedan predlog, vidiš. Ove dve bebe koje si uzela, da umjesto te dve bebe uzmeš ovu veliku. Vidi kako je lepa ova sirena, hoćeš? Ovu sirenu. Jel hoćeš da uzmeš ovu sirenu? Neću mene. A tu sirenu? Nećeš. Ili hoćeš? Obu. Koju? Obu. Koju? To? Ovo? Da. Pa dobro, ajde. Onda ćemo da vratim moje dve bebe i ti uzmi to. Okej, znači idemo. Ja, sada je vreme da vidimo da li možeš sve ovo da poneseš gore do kase. Znači drži ga sa dve ruke lepo. Ja ovo, znači nemam pojma kako sam stavila sve. Uzmi sa dve ruke, Ina. Idemo do kase, ajde. Idemo. Idemo. Ja. Ajde, nosi to. Ajde, možeš. Ajde, pa onda neće. Nađa! Ne, ali ako ne poneseš, za kasnije neće moći ti kupiti. Ja nađa! Dobro, ajde, pomoći ti, ali moraš sa mnom da nosiš. Uzmi jednom rukom, ja nosim drugom. Ajde. Idemo. Znači, evo, kasa ti je tu i nosi ga brzo. Evo. Evo. Evo, stigli smo kući i sada ćemo zajedno da otvaramo igračkice koje je Ina kupila. Ina je uspešno ispunila svoj izazov uz malo moje pomoći, ali nema veze. Imamo za početak. Ovo, bukvalo, ja ne znam šta je sve nakupovala. Evo je ova maskica, polako ja ću pomoći malo tu. Evo mi. Ljubice, ajmo dalje. I ajde, Ina požuri, evo ga taj autić. I imamo još, evo ja ću pomoći, ovu pernicu. Mini Maus i neku kuglu, valjda u kojoj se nalazi nešto, nemam pojma nije šta. Tako da sada ćemo da otvaramo. Ina, šta želiš da prvo otvorimo ovdje? Čekaj, da vidim kesicu. Šta hoćeš prvo da ti otvorim? Ovo. Šta? Ovo? Da. E, ajde, idemo da otvorimo zajedno. Otvaramo sad ovo pakovanje. Iskreno vam kažem, mene zanima šta se nalazi unutra. Tako da evo sad otvaramo. Evo ga. Sad ću da vam pokažem. Vidite. Unutra ima nešto. I evo vidite, tu je ova mala lutkica. Baš je slatka. Čekajte da vratimo ovdje. E, onda imamo tu jednu torbicu. Ina je uzela. Evo vidite kako je slatka torbica. Kao neki dijamant torbica. Pa je tu, šta je ovo, čekajte da vidim, kao neko odelo za ovu lutkicu, slatko je i imamo tu nešto kao, ne znam šta je ovo, čekajte da vidim, ovo je kao neka hrana, vidite, pogledajte, baš je slatko i ovdje imamo još nešto. Tako da to je to, ajde, šta ćemo sljedeće da otvorimo? Ovo. Ovo, ajde.
Evo vidite, obukli smo ovu kucu, baš je slatka, tu je njena torbica i tu je njena hrana, vidi Ine, ti se sviđa? Da. Da, e sada ovdje smo kao kod nekih plaselina, nemam pojma šta je, sada ćemo kada otvorimo. Sad ćemo otvorimo. E, evo ga, sad ćemo da otvorimo, čekajte, jao, vidite, ovdje ima mnogo raznih oblika, baš je slatko, kao neki aviončić, pogledajte, i ovdje imamo kao ovaj valjak za plastelin, i ovdje imamo plasteline u svim bojama. Evo, inače, prva da izvadi, eto, čekajte, e, sad ovdje imamo razne boje, Ina, koja je ovo boja? Ina, koja je ovo boja? Ina? Boja. Pa nisi ni vidjela boju. Ina, koja je ovo boja, pogledaj. Žuta. Joj, kako će mi slatka. Bože. Dobro, tu imamo zelenu, imamo crvenu, imamo, čekajte, moju omiljenu boju, ljubičastu, naranđastu, ponovo crvenu, zelenu, ponovo ljubičastu i tako razne boje. Vidite, uglavnom sve tu, čekajte, da vam pokažem. Tako da to su svi plastelinčići koje je Ina dobila. Ina, što hoćeš sada da otvorimo? Ovo, ribice! Ribice! Ajde, sad ćemo zajedno da ih otvorimo. Srećna je, još dostaramo ribice. I evo su ribice, Ina je nestrpljiva, jedva čeka da peca. Ali da, ubacili smo baterije i gledajte kako ovo izgleda. Čekajte sada, ja ću da pokušam da upecam jednu ribicu. Evo ga! Ja sam ovo inače obožavala kad sam bila mala i sad i dalje volim da se igram s ovim, tako da i mi ću rado praviti društvo. Da, moram ti pokažem, gledaj sad, brzo, brzo ubaci. A, ne! Čekamo. Ne! Evo ga! Evo ga! Je! Ubacali smo ribicu, da! Inače, ova igra je baš zanimljiva. Ina, igraću se rado s tobom ovoga, inače ja sam obožavala da se igram kad sam bila mala. Ne znam za vas. Nije, evo čekaj, sad ćemo da vratimo, pa ćemo ponovo dupecamo. Ajde, idemo ponovo. Bravo, sama si upecala, bravo, čekaj, sad ću ja još jednu, evo ga. Evo ga! I evo dok Ina peca, mislim da više ni jedna druga igračka ne interesuje, ali dobro, ja ću da vam pokažem ovu masku. Sad ćemo tu da je otvorimo. Ova maska svetli, samo da ja vidim kako da je pokrenem, čekajte. Wow, wow, jeju! Mislim da ovo više svetli u mrak, sad ću da probam. Samo da ovo mrežicu zakačim, to je ovaj elastič. I evo, namislila sam maskicu, Ina, hoćeš da probaš maskicu? Neću! Dobro, ne moraš, okej, stavit ću joj ovdje. Čekaj, sad ćemo da ugasimo muziku, dođi da odjavimo zajedno. Hvala vam drugari, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ina i ja nismo sad baš sve igračkice otvorili, ali uglavnom većinu jesmo, tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Brkić Nađa i majica moja BFF možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. A mi se uskoro vidimo opet, volim vas sve, čao! Maši, maši, kažem čao! Čao! Пожалуйста, пожалуйста.